Grabovci! Još jedna epska Akedo bitka. Čaki protiv Repića. Glavno pitanje je, da li će Čaki ponovo postati Turbo Čaki? Hoće, zar ne? Taj video mi je pribavio mnogo novih pratilaca i svih 37 žele da vide još! Radim na tome! I ja želim da vidim Turbo Čakija. Probi kombinaciju. Evo, ja ću ti olakšati. Nunčake bez, puta tri! Prelamanje! Ništa od Turbo Čakija. Da probamo opet. Prvo, vas dvoje morate nešto da vidite. Neko je objavio ovo na mom kanalu. To je stara Akedo demo verzija. Je li to Udar Oluje? To je prevara. Udar Oluje je mit. Ne, on je drevni borac sa raznim moćima i veštinama. Ja sam čuo da je on stariji od same igrice. A to je moguće zapravo kako? Ako iko zna kako da se moj Čaki pretvori u Turbo Čakija, on zna. Vodič Udara Oluje. Kako pronaći najmoćnijeg Akedo borca? Tajanstvena potraga! Sjajno! Videli smo snimak kako Čaki postaje Turbo. Pronađite te tikvane i osvojite tog Čakija za mene. Izaberite bilo kojeg borca. Stvarno? Kao švedski sto? Ja želim u holovku. Ima maksimalnu izdržljivost. Ja uzimam noćnu oštricu. Slabija statistika, ali je osvojio prošli šampionat. Sad idite, pobedite Jeta i osvojite mi Čakija. U redu. Da bismo pronašli Udar Oluje, moramo da osvajamo bitke određenim redosledom sa različitim borcima. Ili da idemo prečicom, tako što ćemo pronaći čoveka sa ljubičastom bradom. Zato što ptica u ruci vredi duplo u prodavnici? Ne, to nema smisla. Izvini. Imaš li ti neku ideju, Čaki? Ja živim za borbu, ne rešavam zagonetke. Odlično. Jer vreme da se boriš sa nama, Džete. Ulična pravila. Jedan na jedan. Zapravo, sada nije pravo vreme. Već odustaješ? Znao sam. Ja ne odustajem. Samo... Brija, Kabe, rešite ovo? Apso, Kabe, lutno! Hoćete da se borite sa Jetom? Prvo morate da pobedite nas dvoje. Spremni? Borba, prelamanje! Borba ninji! Noćna oštrica protiv bele utvare! Kreće se kao šapat, udara kao vrisak. Kada suriš u plamen, plamen zuri pravo u tebe. Senke nemaju milost, a nemam ni ja. Praistorijska bitka. Repić protiv Muholovke. Povratak u praistoriju. Spremi se da opustiš poraz, rođači. Muholovka? Ona je tako retka. Kako si došao do nje? Poklon od Vorda. Najbolji je, zar ne? Ne! 8 poena za izdržljivost, tvoje 2 za nanetu štetu, treba će nam 4 prelamanja. Tako je. Dobrodošli u epohu rasparčavanja. Kad je već kasno. Prelamanje! Osećam se urlajuće dobro! U redu je, Repiću. Još smo u igri. Ti si onaj koji je evoluirao, zapamti. Neko će izumreti danas. A to neću biti ja! Samar! Jezikom! Posle ove biti. Ideš u praistoriju! Razumem te. Ti ćeš biti spljeskan. Prelamanje! Jedan gotov. Ostao još jedan. Jet je sledeći. Njegov Turbo Čaki biće naš. Šta misliš? Onaj tamo Turbo Čaki? On je ovde. Gde? Izvinite što nisam ostao. Nema brige, ali oprez. Bord pokušava da ti otme Turbo Čakija. Bar smo ga sprečili za sad. Odlično, jer ja sam pronašao čoveka sa ljubičastom bradom, koji ima pticu u jednoj ruci. Izgleda da bismo mogli doći do Udara Oluje.
Let's go!